Videli smo i bazen ispred škole. Da li je istina to da svako dete uči da pliva ovde u selu u tom bazenu upravo? Istina je, istina je. Bazen je, da kažem, napravljen 56. godine iz tona, koliko ja znam sad iz te istorije, duvansko preduzeće u Pirotu nam je pomoglo. Znači, ljudi su se vamo bavili sadnjom duvana, pa nisu imali gde da zahvate vodu da bi polili taj duvan i onda su tu neku baricu koja je bila napravili kartažu gore u starom selu od potoka koji protiče kroz selo i ta voda sad je dovedena ovde u selu i kažem bazen je onako, dimenzije bazena su 6 na 4, 2 metara dubok, što kaže za jedno plivanje je baš nešto i normalno, ajde, mogu da se ljudi nauči da plivaju i obično u ono vreme ranije se ponekad napajala stoka, kad nije bilo vodovoda u kućama, znači napajala se stoka, pa se ljudi, bilo je i više dece i više kupanja. I onda je dolazilo do raznih sukoba, ljudi doteraju stoku, neko se kupa, pa na samu sukobi. Sad toga više nema stoka, više ne napaja se na bazenu, a manje i dece ima da se kupaju. Ali ponovo preko leta se organizuju i obično, kažem, tu su svi naučili da plivaju, mi nemamo reku, nemamo drugih, da kažem, takvih prirodnih bogatstava, jezera i to da gde bi mogli da plivamo. Da se učimo ovde u bazenu. Znači, ja znam kad sam ja učio, stariji ovi drugari koji su znali da plivaju, vežu nas onim vojničkim kaišem preko stomaka i ubacete tu pored obale, oni gaze po obali i vodete, a ti rukama mašeš nogama dok ne osete da može sam, pa te puste malo, pa ti do obale, pa ponovo i tako. I sad, kažem, skoro svi znaju da plivaju, to je, da kažem, uspeh za ovakva sela gde nema vode, gde nema reke. Obično ljudi od plivanja se plaše, beže i tako dalje.